Kažite, zbog čega ste odlučili da izađete na glasanje danas? Pa, za državne organe države Srbije. Dobro, zašto su vam bitni izbori? Zašto su vam bitni izbori? Za društveni poredak, za dobrobit ljudi. Biračko mesto 33 je otvoreno na vreme, znači krenuli smo sa prvim birjačom u 7:10. Izbori se odvijaju nesmetano. Šta očekujete od današnjih izbora? Očekujem da će da bude još bolje nego što je bilo. Očekujem da pobedi najbolji sad. Ne mogu da se izjašnjavam ko je šta, ali... Kada sve protekne u redu, to je najbitnije. Da svako izrazi svoje mišljenje. Očekujem da pre svega građani Srbije izađu na birališta i pokažu svoj i daju svoj glas najbolje. Pa očekujem normalno da ljudi izađu, da glasaju prema savesti, prema želji. U svakom slučaju očekujem najbolje, bolje i još bolje. Ja sam došao samo da poboljšam procenat izlaznosti, da nas ponovo narednih meseci ne gnjave sa ponovnim glasanjem i trošenje narodnih para. Pa treba da bude bolje. Sve da bude bolje. Ništa više. Zašto mislite da je bitno da se glasa na ovim izborima? Pa bitno je što više ljudi da izađu, znači da budemo odgovorni svi. Eto, bitno je tako zbog toga. Treba narod da izađe, da kaže svoje, ili si za ili nisi za ovog, za ono, za bilo koga, nebitno. Pa bitno je svako želi da ima nešto bolje, nešto napred, nešto, eto tako. Meni su svi izbori bitni. Mislim, znači, ako imam pravo da biram, ne posle da stalno kritikujem kako je ovaj na vlasti, a nisam izašao. Poprilično ovi izbori nisu fair, da li opozicije, da li pozicije, uglavnom zivkovima, od jutru se su imao dva poziva. Tu o tim stvarima trebalo bi u budućnosti da se povede računa.